Za 16 meseci, koliko je trajao projekat Draguljina prekretnici vekova, putovanje u čudesnom svetu secesije, čiji je akronim Diamond, sprovedeno je niz aktivnosti kako u Subotici, tako i u Segedinu koji je nosilac projekta. To je najatraktivnije da sa subotičke strane smo izvršili rekonstrukciju severoistočne fasade sinagoge, dok u Mađarskoj u Segedinu izvršena je rekonstrukcija krova Grof Palate, kao i projektna dokumentacija za rekonstrukciju Šefer Palate. Sem ovih aktivnosti još je bilo puno toga. Subotica i Segedin su, po rečima zamenika gradonačelnika Segedina Lasla Šojmoša, u protekle dve godine uspostavili odličnu saradnju, a deo te saradnje svakako je i upravo završen projekat Diamond. Én azt gondolom, hogy ez az együttműködéshez folytatásra érdemes. Szeged önkormányzatának nem csak Szabadkával vannak ilyen tapasztalatai, hanem másik testvérvárosunkkal, Temesvárral, a romániai Temesvárral is bonyolítottunk ilyen programokat. Tehát mi örömmel vállaljuk és örömmel állunk elébe, hogy a következő uniós finanszírozási ciklusban ugyanilyen pályázatokat nyújtsunk be közösen a két településen. Na završnoj konferenciji su predstavljene i dve knjige nastale u okviru projekta. Radi se o monografiji o Rajhlu Ferencu, koju je izdala Subotica, dok je grad partner publikovao knjigu o secesijskim objektima u Subotici, Senti i Segedinu.